I na sudnjem će dan Iblis kazati ovako, uzvišen je Allah nam spominje u Kur'an, pa kaže: وَقَالَ الشَّيْطَانُ لَمَّا قُضِيَ الْأَمْرُ إِنَّ اللَّهَ وَعْدَكُمْ وَعْدَ الْحَقِّ وَوَعَدْتُكُمْ فَأَخْلَفْتُكُمْ وَمَا كَانَ لِيَ عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ إِلَّا أَنْ دَعَوْتُكُمْ فَاسْتَجَبْتُمْ لِي فَلَا تَلُومُونِي لُومُوا أَنْفُسَكُمْ مَا أَنَا بِمُصْرِخِكُمْ وَمَا أَنْتُمْ بِمُصْرِخِي. I kada sve bude završeno, Iblis će kazati, slušajte sada njegove poruke njegovim sledbenicima, kaže: Allah vam je obećao istinito obećanje, a ja sam vam obećao, pa sam vas prevario. Ja nisam nad vama nikakve moći imao osim što sam vas pozivao i vi mi se odazvali. Samo to, ništa više. Nemojte me, kaže, koriti. Mi jedni drugima ne možemo pomoći. Niti vi meni, niti ja vama. Tada će se šeitan odreći, znači, svi svojih sledbenika. A Allahovo obećanje ostaje istina. Onome koje je živio život, pokoran stvoritelju Tebarake ve Teala, imaće, znači, svoju nagradu.